razumeš srpski, ali ne govoriš, ovo je za tebe. Serbonika formira novu grupu početnika koji razumeju srpski zato što govore ruski ili neki drugi slovenski jezik ili ne govore slovenske jezike, ali žive u Srbiji već dugo i razumeju, iako nikada nisu formalno učili srpski jezik. Dakle, ako si Rus ili govoriš ruski ili neki slovenski jezik ili ne govoriš slovenske jezike, ali razumeš srpski zato što dugo živiš u Beogradu, prijavi se i upiši u našu novu početničku grupu za Slovene i one koji već razumeju srpski. Nova grupa kreće 15. novembra u terminima ponedeljak i petak u 7 sati i 15 minuta uveče. Kroz 2 meseca govorit ćeš srpski. U grupi će biti najviše 6 učenika, dakle mala grupa, idealna za razgovor i za vežbanje. Prijavi se i zauzmi svoje mesto. Vidimo se!